I gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo na Miha Games. Danas nastavljamo sa Minecraftom. Znači danas igramo Minecraft drugu epizodu. Znači nisam igrao jednom 10 dana. Imao sam neke obaveze. Pa sam odlučio danas ponovo da igram. Malo sam gledao neke tutoriale i shvatio sam da se kuća ne pravi od ovih ovdje kockica, nego se pravi od drveta. Znači treba se kopa drvo i posle drveta se pravi kuća. Tako da ajmo da uzmemo malo drveta da napravimo kuću. Inače pojma nemam i dalje nisam ništa naučio šta treba da se igra. Ali opa, vidi šta radim čoveče. Ali Serbijan mi je rekao da će on krenuti da igra Minecraft. Znači njemu ljudi pišu ajde igraj Minecraft ovo. I rekao je krenut ću ja da igram Minecraft, tako da možda snimamo epizode zajedno. Inače, ne znam, on mi isto rekao da ne zna da igra, da nikad nije igrao, tek je skoro čuo za tu igricu. Tako da vidjet ćemo da li će on snimati. Ajmo vamo. Muuu. Šta je ovo, krave? Resi kravo. Vidi što beži. Ako se sjećate, ja sam u prošlom videu našao neke patke. A kao što vidite sad imamo krave. Kako su krave uspjele se stvore ovdje? Šta su ovo divlje krave? Ne razumijem. Šta su ono patke divlje? Mora da neko neguje ovu stoku. Ali skontit ćemo i to ko ih neguje. Znači vidjet ćemo ko se brine za njih. Mada je nelogično mi da oni budu ovako u šumi tu. Znači da budu u sred šume da se pojave. Vidi. Vidi što trči krava divlja. Možda nije divlja, možda je domaća. Ništa, ajde uzmemo malo ovog drveta, što da ne. I vidimo što bi mogli da radimo. Ajmo da uzmemo malo blata. Znači malo blata. Evo, ljudi, primetio sam nešto, imamo i kao i ovdje neko belo drvo. Znači, ne znam li je drvo, ali najvjerovatnije jeste. Tako da ajde uzmemo malo i tog belog drveta, možda će nam kasnije ono poslužiti za građenje kuće. Znači, mi moramo da napravimo kuću pre ovog mraka, zato što ima da dođu one džidžabidže i ima da mi sruše kuću kao prošli put i da me ubiju. Tako da morat ću malo da požurim sa skupljenjem drveta, mada ne znam kako ja mogu sa rukom da cepam drva, ali okej. Vidite, u praistoriji u Minecraftu sve može. Znači, praistorija u Minecraftu je logika nula, čoveče. Možda cepaš drvo sa rukama, čoveče. Ne, šta je ovo? Vidi ovo. Opa, šta je ovo? I ja, šahta. Vidi kakva šahta. I da, također, vidio sam da mogu da čučim na shift. To kad sam gledao kontrole isto. Ali to, vidite, vi možete da stojite na pola bloka. Evo što vidite, i ne možete da padnete. Ja sam napravio kao neki mali svijet i gledao sam kontrole. Isprobavao sam sve kontrole šta to treba se radi. Ali također sam vidio nešto na da ima neki inventar. Tako da, ne znam, to ćemo da skontamo nekad kasnije. Uzeo sam malo drveta, ajde nađemo sad neko lepo mjesto za našu kuću. Čekaj da uzmem malo zemlje. Da znam da su nam ove krave tu, da možda se vratimo sljedeći put kod njih. To je to, što je ovo? Što su ove bobice? Ne, ovo je cvijeće. Dobro, uzet ćemo malo cvijeća, da damo djevojki što bi rekao Crnogorec, brate. Ajde ovako. Mogli bismo ovdje. Imamo tu i krava. U stvari nećemo kod krava. Bežite stoke, čovječe. Ima da mi govore mu, cijelu noć da budem spavao, nećemo moći da spavamo njih, čovječe. Ajmo vidimo vamo malo dalje. Nego ovdje sve neka šuma, nešto nervira me mnogo. Beži trava. A ne, ovo nije trava, ovo je lišće. Vidi! Šta je ovo?
Ovca? Pa kako ste vi došli ovdje? Nemoguće, mora da neko neguje ove krave i ovce. Ovo nije realno. Što je ova faca? Pa bundevo, pa nije noć veštica, još malo će noć veštica, šta se? Ja, neko je stavio bundevu. Mora da odemo neka kuća, a da se popnemo na drvo. Tarzane, ne penji se. Ne penji se da te ne puknem u glavu s ovim cvetom. Šta je ovo? Šta dobijam ove? Vidite, ovo je slično. Tamo ima neka šahta. Vidite, tamo imamo neku kuću. Ajmo do te kuće da odemo. Možda tamo neki čovjek iz te kuće neguje sve ove patke, krave, šta ti ja znam. Vidi, ovo je neka šuma, ovo je neka džungla. Vidite, ima ove, kako se zove ovo? Kako se bre zove? Lijane. Šta je ovo? Kuća na vodi. Pa se mogu ja popeti gore? Što je ovako tamno? Aha. Ima pečurku gore. Čekaj da pokušam da se popnem. Opa. Sad se ima, možda ima neki čovjek unutra koji neguje svu onu živinu. Opa. Ali da ih neguje čoveč u vodi, šta, drži ih u vodu sve. Čekaj. Ajde samo da postavimo stepenice. Ovako. To je to. Šta je ovo, čoveče? Ovo je nečija kuća. Ali nema nikog, čoveče, ovdje niko ne živi. Nešto lepi prozori. Šta je ovo? Opa! Šta sam uzeo? Gdje ne iđemo dire, možda me ganja posla i beži njegove kuće. Kako se on penjao ovdje? Ne znam, napravio sam stepenice, malo sam mu pomogao. Uglavnom, ja idem odavde, neću da mu smetam, kogod bio. A ove šahte što me nerviraju, morat ćemo nekad i da idemo u njih. Možda nađemo neke komplete, neke čudosti. Šta sam htio? Da, morat ćemo jedno tele da zakoljemo. Morat ćemo malo, vidite, još malo. Baš brzo postajemo gladni. Mogli bi da napravimo jednu kućicu za početak. Evo ovdje na brdu. Sklonimo malo ovo zemlje i na brdu izgradimo jednu lepu kućicu za život. Znači da može živi, da može se hrani i tako te stvari. Ali najglavnije da mora se spava. Sad kako se pravi krevet, te stvari, šporet, frižder i to ćemo tek da skontamo. A idemo sad za početak napraviti kuću. Što lepo izgleda ona kuća odavde. Čoveče. Ajmo da napravimo jednu kućeru koju. Eto ti evo. Inače na svakih 10 minuta mi zabaguje igrica, to mi nešto do kompa. Če nešto mi kompjuter ne valja. Ajde ovako, opa. Čekaj, vidi ovo. Čekaj. Neću tako, jer se vidi kako se ružno postavlja. Ajde mogli bi temelj od zemlje da napravimo. Šta mislite? Vidi sunce. Sad će noć da padne 6 sati. Nema veze. Ajde temelj od zemlje. Jedan temeljčić od zemlje. Muzika ubija u mozak, čoveče, kako je to sad. Neka violina, neki klavir, ne znam šta je ovo, čoveče. Opa. Čekaj. I opa. Ja, gledaj. Malo sam precizan, ko moja kukum baba. Ovdje će da budu vratanca. Sad gradimo od drveta. Čekaj, što su neki ljudi u praistoriji, samo ne znam da li su u praistoriji bile krave. Znači, stvarno nemam pojma. Opa. Ja, gledaj šta radim, čoveče. Pa ne smijem ovdje da stavim. Kao što vidite, ako stavim tu, ovako ispadne. Ako stavim ovdje,
nešto mi opet zabagao. Htjela da kažem, opa. Ajde, bre, postavi se. Čekaj, moram ipak ovdje da stanem. To. Ajde, završimo. Samo moram lepo da postavim. Ima li onih čudovišta? Izgleda da nema. Ja, gdje je ona kuća, ali svetli? Jao, ne, nego onaj. Nego ovaj Spider-Man. Gdje si Spider-Man? Ajde, da roknemo. Beži, ovaj će mi roknemo. O, ne. Ne, ubit ćeš mi kravu. Ne zezaš da me ubio, čoveč. Pa da li ću jednom da se spasim od njih? Ja, pa stalno mu ubio. Sad gdje mi je kuća? Nije valjda će druga epizoda ovako biti. Ja, ne. Čoveče, kako je glupo, stvarno ga Spider-Man. Ajde ubijemo Spider-Mana, barem nešto da postignemo. Spider-Man, dođi. Opa, gdje si pao, čoveče? Što skače, Spider-Man. Ti si Spider-Animal, a ja sam Spider-Man, dođi u. To je bre, to. Vidite kako rokam u Spider-Mana. Šta imamo ovdje, neke kamenje, neki betoni tu. A imamo da tražimo našu kuću. Možda i nađemo. Da čisto sumnjam, tu su te krave. Tamo je ona džungla. Da mislim da sam blizu te džungle bio. Mislim da sam blizu ove džungle gradio kuću. Ne znam. A moramo da idemo. Ali to opet ovaj. Jo, dva ih je, beži od Spider-Mana. Jo, ne. Vidi, 3 Spider-Mana jude. Ja ću sve 3 njih pobio. Dođi. Jo. Ništa, ljudi. To je to što se tiče ove epizode. Opet su me ubili, ljudi. Opet su me ubili. Nadam se da ću nekada naučim da igram. Moram definitivno da napravim kuću što je pre moguće, pošto ovo nema šanse. Ovo nema šanse, čoveče. Oni su pretjerano dobri. Pretjerano su opremljeni i jaki. Evo sad sam vidio onog sa strelom. Robin Hood. Ajde ubijemo Robin Hooda. Vidi, odmah dolazi i ide da spasi. On je tu glavni. Nema šanse, ništa da radim. Čekaj, gdje da ga ubijem, gdje je? Pa gdje si? Pa gdje si, mile? Tu negdje. Evo ga, beži ti. Sad ubijem ovog što me ubio. O, pa vidio sam ja nož. Beži od njih. Ja ne mogu njih ni sa nožem da ubijem. Beži, ja, odavde. Ništa ljudi, hvala vam što ste pratili još jednu epizodu Miha Games. Nadam se da ste uživali. Potrudit ću se sljedeću epizodu lepo da odigram. Znači napravit ćemo kuću pre nego da padne mrak. I sakrivat ćemo se od ovih nevolja, od ovih džidža-bidža. Ili bit će sve to lepo. Evo, dogovor. Ajde, čao.